Nastavljamo dalje sa emisijom Agroparlament. Ilija, molim da mi odgovorite na ovo pitanje. Samo prvo da pozdravim sve moje gospodu čobane, koje, jer ja odgovaram gospođi da 50 godina čuvam ovce. Od toga od 90. godine izričito živim od ovčarstva. To je tradicija porodična i ostalo mi kao i ljubavi na neki način posle mi je omogućila da budem normalan i da normalno živim i ovako da mogu da nekada i normalno sebi pravo dam da mogu da divanim. Znači, to je, eto, ako može neki odgovor da bude, malo je to neobičajno da neke probleme znam ove više, ali sam radio nekad i u privredi i ostalo, tako da imam nekih drugih, ajte ako hoćete, nekih saznanja. Znate šta je, kako se zove, tu energiju koju odjednom ima i koju svaka društvo mora da usmeri na svoj boljitak, na svoje organizovane ljudi da daju rezultati. Nema neorganizovanosti, nema ni antipartijnosti, imate samo što treba na neki način da snose odgovornost, praviti mehanizme odgovornosti. I ovo je budalaština sa donacijama i da vi dajete nekome novac. Novac se ne daje nikome. Novac se zarađuje i vraća. Ako vam neko da donaciju ili da vam sad kredit neki za razvoj, vi to morate vratiti da se drugi ljudi razvijaju. Pa nije novac ničije vlasništvo do kraja. Dobro. Imamo gledalce. Imamo neko na vezi. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam sve i podržavam to što treba da rade i da im se odobri seljacima sve što draže, jer stvarno su ih uništili totalno. Ali podržavam to što rade da blokiraju puteve, jer oni uništavaju građane da ne mogu da odu od mesta do mesta. Oni neka odu pred vladu i skupštinu, pa nekim ne daju da izađu iz skupštine iz vlade dok im ne reše probleme. Ili kad dođu na miting, neka ih okruže da ne mogu da izađu s tog mitinga dok im ne udovolje njihovim zahtjevima. I tamo gledamo spotove kako i miluju i ljube tela i troše zemlju, a ovamo se hvale kako ne mogu da urade nešto za seljaka. A oni hvala. Oni su ih pustili da im tamo miluju i ljube tela. Pa... Svako ima pravo na posete. Hvala vam puno što gledate. Ja ono malo pre što sam rekao, Stevo, znači kamo sreće da su izbori svaki dan. Ja sam svuda gdje sam prošao po Vojvodini sve iskopano. Radi se. Sela su nam sad živnula. Šta je po vama sad ono glavno, zašto, zbog čega više sad ne ulažem u ta sela, da opstaju ovi mladi, da žive, da rade? Ili sve kontra ide, sve u grad ode, a u grad nema posla? Pa šta je to? Pa rasterali su seljake sa njihovom agrarnom politikom. Oterali su mlade ljudi, su oterali sa sela. Kako mlad čovjek da ostane kad nema latke? Ne može da digne kredit. Krediti su jako skupi. Kako da ostane na selu? Nema zabave, nema ništa. Kad ste kretali u poljoprivredi, tada rekli smo ono što je bilo. Znači, sada imate te godine koje imate. Da. Sa 10 hektara maksimum tada je bilo. Da. Sve ste imali. Danas radite toliko pa... Pa ne može. Zato što imamo tajkune koje oni pokupe. Evo, pogledajte samo. Kad god seljaci kupuju veštačko đubrivo, euro poskupi. I odmah trgovci dižu veštačko đubrivo, oni se ravnaju po euro. Samo pratite. Svake godine je tako. Kad god seljaci kupuju veštačko đubrivo, sve poskupi. Euro ode gore. I onda moraš da ga platiš. Je li to jedini razlog ili ima još razlog? Pa ima razlog, koliko ste mogli pričati dva dana koji su sve razloge. Ja znaš, Ivo, posjetite vi samo ima neko na vezi. Halo? Dobro večer. Dobro večer. Ovdje Mejdi iz Sremski Karlovaca. Izvolite. Pa ovako, nije, mislim, korektno blokirati put. Ipak pripadam socijaldemokratskoj stranci ovoj Vojvodine. Drugo, što se mene tiče, nek gospoda malo kažu koliko dobijaju na tim doprinosima, koliko uzimaju za oranje na neki bedni tri frtalja zemlješta. 100 evra, na primjer, 100 evra je drljenje, 100 evra tanjiranje, pa kad vi saberete, to je 300 evra. Je mogu ti kažem ja nešto? Čisto laž. Da li se to čovjeku isplati koji ima 7900 primanje? Je mogu ti ja nešto kažem? I kako mora čovjek da ostane na selu? Nemaš, vidi, nemaš ti pojma o životu na selu i o mukama seljaka. Ovo je sve proizvoljno što ti govoriš. Ti jednostavno nisi ušao u suštinu problema.
Dakle, ovi ljudi su ti rekli koji su otišli jer imaju aktivnosti. Dakle, oni su naterani da se izbore za svoja prava i tu je problem. Oranje je 50 evra, koliko košta nafta, koliko košta sve. Sad ćemo čuti, evo, deda Živo, jel hoće da se uključite? Pa neka kupi traktor, pa ne kupi sam, tako je. Što se tiče sela, pitanje je sad postavljeno, Slaviša, zašto selo opada i zašto mladi nisu zainteresovani za selo? Pa evo jedan primjer, svi smo svjedoci toga. Zamislite, ne prođe večer na televiziji da ne gledamo, kaže, u Beogradu, u Sava centru, tamo se održava ovaj koncert, onaj koncert, onaj. Pa otkud to i beogradska i omladi toliko novaca da plate te ulaznice i to? A na selo, pa ne može ništa da se održi, osim kafane, kafića i to je sve što ode. Šta znači? Znači da ipak ova država omogućuje nekim putem omladini na gradove da imaju mogućnost da se vesele, da idu da gledaju i pozorište, da gledaju i narodne pesme, i zabavne pesme, i ne znam ja što je svega. Ja se pitam stvarno, otkud, koja su to deca toliko po Beogradu, Novom Sadu, svugdje, da imaju taj novac, i to pune sale, svi smo svedoci. Sala centar, puno, pa onak mora koncert da se ponovi, interesovanje veliko. 3-4 puta. Pa hajde da se pita, da mi neko odgovori, meni sad je na tu, šta se dešava to? U Beograd i Novi Sad i po svim gradovima, a šta se dešava na selu? Pa dešava se to da se na selu ne daje ništa. Sve se uzima, pa se uzima i do ovih najmlađih deca, nažalost, i od njih se uzima i oni nemaju perspektive. Imamo neku na vezi. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jedan veliki pozdrav iz Bača. Pozdravljamo se od Bača. Želim da vas podržim u svakom pogledu, a ne znam u čemu je veliki problem ovih ljudi koji zovu za obustave na putevima, da ne mogu stići na posao. A zaposlenost a problem, je velika u Srbiji. Da, a nije problem kada izađu na ulice i šta ja znam. Kada radnici blokiraju pruge, kada radnici blokiraju sve, to nije problem. Medicinari, ne znam, supovci, to nije problem. I onda ljudima ne smeta, a kada pošten čovjek radan i znojav i umoran, traži svoja prava i na ivici egzistencije, nikoga nije briga, ne vodi brigu o tome, uopšte niko. Hvala što nas gledate, Ilija. Danas sam sedao sa ljudima tamo dok ste bili na sastanku. Kažu da nekad je bila puna, puno sveta je bilo, jel? Pa vidite, bilo je puno sveta, međutim, ja moram drugo nešto da se vratim. Slobodno se nadomešte. Najlepše je biti građanin Beograda. Vi pogledajte gradonačelnik Beograda. Nemam ništa protiv njega. On kaže ovako, ne može da bude ova medicinska sestra, ona mora imati najmanje 25 ili 30 hiljada plata, ona ne može da živi. Ne može biti učiteljica, ona ne može da živi. Penzionerima njihovim, on daje 4 hiljade, on kaže ja određujem po 4 hiljade kvartala. Ja moram da vas prekinem, ja se slažem. Kamo sreće da svi gradonačelnici to rade. Da danas vaš predsjednik i vaši predstavnici neće da vas prime. Ali ja se pitam zašto se on je potpredsjednik najveće stranke koja nosi, zašto se on nije izborio za sve da kaže da u celoj državi ti penzioneri koji imaju 8.000, 9.000 dinara, da i on dobije te 4 ili 2.000 dinara. To su problemi. Idemo COVID. COVID moramo. Jel imate vi, sad kad smo pričali oko subvencije, oko svega ovoga, šta imate od pomoći? Vi imate slobodan tol? Ja držim izročito na genetske resurse. Znači, da. Balkanskog magarca, podolca, manguljicu i domaćeg našeg konja. Ja se bavim isključuje stočarstvom. Zemlje imam jako malo, imao sam prava prečog, nisu mi davali se neki trstik koji i pošumljeno, bezvezno. Treba sam dobiti 16 hektara, niko ni za što ne odgovara, daju mi ono što ne bi niko koji ni ne zna šta je zemlja ne bi uzeo. I ja životinje te volim i zato i držim, neki račun nemam. Prošle godine nisam dobio, malo mi je pokrajina dala. Bilo je prvo 10.000 na magarca, spali smo na 3.000, bilo je 10.000 na manguljicu. Imali ste na magarca? Pa ne samo Hrvati da imaju 100 evra, nego i znači, na nuli smo. Mislim, stočarstvo je, svaki dan se sve više upropašćuje. Mlad čovjek ne može opstati na selu. To je priča... Utopija? To je priča za malu decu. Imamo ga. Halo? Halo?
Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa ja se zovem Ilija Vitorac, zovem iz Novog Sada. Ilija, pozdrav tebi. Pa ja puno pozdrava vama i gospodi sa vama. Hteo samo jedno pitanje. Recite. Kako sutra doći do Žablja na sahranu? Posle te blokade. Pa pustit će vas, pa pustit će vas. Siguran sam to neće. Ne znam ja, ali siguran sam pustit će, da neće to. Kako to neće ne, pa naopako. Mislim, ne znam, oni su organizacijalno, ali garantovano to neće, sigurno neće, oni. Pa da li su neke kategorije putnika uzete u obzir? Jesu, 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 sad će Ilija, sad će Ilija, on je bio na sastanku, sad će Ilija reći ko sve može da prođe, siguran sam jer on je bio na sastanku. Da. Hvala vam puno, stvar je ozbiljna, sahrana je u Hvala vam, Žablju. Hvala vam što nas gledate, apsolutno. Poslednje uključenje ti je, da. Mi se još jednom izvinjavamo, ima, zašto se u stvari ovako rigorozno uzelo? Jeli, ako se ima, postoji niz odstupanja od pravila. Ali gledajte, a svi su na kraju zaključili da ako se nema 100% blokade, onda vi pravite davljanje ljudi, gomilu ljudi, konflikata, svih ostalih. Znači, ili će ministarstvo i ostali da kažu milici i sklonite nas, ili će pregovarati. Znači, to je taj, jeli, već je jedan put upozorenje bilo i na neki način su stavovi izdiferencirani. Ali vi ne možete kad niko sad odjednom nema nikakvog kompromisa, nema nekoga izlaza. Da, ali, to ste, je ali ste rekli, znači, ovi, normalna stvar, hitna pomoć, da, jasno, sve to. Da, jasno, trudnice. Trudnice, sve to, ovakvi i slučajevi. I ovo može da se uvode u vanredne. Tako da ne, pa to je to. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ovde je Ivana iz Kisača i želim da kažem da sam i ja iz radničke klase, ali vam dajem punu podršku i istrajte do kraja. A meni neće biti teško ako treba ni peške da idem, samo da bi stigla na posao, jer privatnici su malo stroži. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Hvala. Hvala što nas gledate i hvala što je posljednje uključenje za ovaj deo razgovora. Da privodimo kraju, gospodo. Šaljemo isto poruke iz ove emisije. Šta je po vama, pošto ja, da se ja pitam, da sam sutra, da po znacima navoda ministar, ja bih vas sve uzeo za savjetnike. Sve bi vas uzeo savjetnike, jer vi zaslužujete to. Šta je to što bi trebali poruku državi Srbiji da uputimo svim onima koji nas gledaju? I političarima sad, svi su došli, puteve vam prave, maze, tela, ono sve što ste rekli, znači što imate. Šta je to što bi trebalo da se uradi, da se poboljša stanje srpskog sela, ne samo u Vojvodini, jer vidite, i Vojvodina je krava muzara, što su rekli, jer muzemo je sa svih strana i šaljemo tamo. Zamisli domaćina sad da ja dam Stevi novci i Steva da mi vraća. Pa šta treba da urade? Treba da urade da pravi čovjek dođe na pravo mesto. Znači, u Ministarstvu poljoprivrede mora biti agronom koji je 10 godina išao po ataru u čizmama, najmanje. Veterinar koji je 10 godina lečio životinje, išao po svinjcima, telio krave, telio svinje, taj zna. Taj zna kako se rukovodi sa poljoprivredom. Ti kad ljudi budu došli na to radno mesto, poljoprivreda će početi da cveta. A ne može da dođe jedan koji je završio fakultet, da li je završio ili nije završio, odmah prvo radno mesto u Ministarstvu poljoprivrede. I krojiti on nema pojma o poljoprivredi. I kako on može da rukovodi posle poljoprivreda? Deda Živo? Pa moja poruka svim ovim sada u oči izbora i svega, moja poruka je da malko smo i mi seljaci krivi što nemamo naše predstavnike u skupštinskim klupama. Mi moramo ovu priliku da iskoristimo ove izbore. Postoji, evo koliko ja vidim, tu ima neke stranke su se okrenule prema seljaku, ne znam da li bi dobro bilo eto, da se glasa i za njih, pa da imamo već jednog predstavnika seljaka u skupštinu, koji će kad ustane da se onoj predsjednici ili koja je trese suknja ili pantalone, jer će taj seljak da traži za sve naselja i kad on u skupštinu kaže za 10 dana kreće cela Srbija traktorima, pa ne može to da uzusta ni vojska, ni policija, ni niko. Dok te ljude nemamo tamo i dok ministar poljoprivrede ne bude koji je proveo kod roditelja odranjen sa svinjama, sa kravama, sa svim, završio fakultet, radio institutu za ratarstvo, povrtarstvo ili tako negdje. E, taj čovjek treba da bude ministar poljoprivrede. Ministar poljoprivrede mora da, on je zaštitnik nas seljaka, a on nije sluga vlasti pod kojom on drži. Da, od prvog do ovog posljednjeg ministar poljoprivrede nije ministar poljoprivrede, sve su to sluge vlasti koji su istavili. Znači, dok nemamo pravog čovjeka ministra poljoprivrede, ovako će mići. Smo Vojo, s aspekta tvog privredničkog i s aspekta onog
da li će se ona farma, da li će farma opstati ili će farma dobiti katanac kao što su mnoge dosadne? Pa vidit ćemo, ako se ovaj protest naš stočara ne ulodi plodom, teško će. Ja nemam hrane, nemam s čim hraniti. Ako bude to, tu zemlju koju sam dobio, ne mogu raditi. To znaju. Što je tragedija veća. Nas pozivaju sada iz te jamene, sve nas koji smo dobili, da im ustupimo zemlju da bi oni radili, da ne idu na licitaciju, jer je to povoljnija cena. Ako bude licitirali, jedni drugima će nabiti cenu. I to je tragedija. A ako bude tako, verovatno će. Jer nemam s čim, pazite, ja ne mogu obezbediti, to je velika količina. To je jedno. Drugo, moram da vam kažem da što se tiče Ministarstva poljoprivrede i čega, u kompletnom našem stavu se struka, mi moramo se da red shvatiti da moramo poštovati struku. Da se struka mora poštovati. Od ministarstva gore do samog dole. Ne može da bude kod nas, primjer u Šidu, čovjek koji nema veze ni sa strukom, ni sam, koji vodi poljoprivredu u opštini. Tako je do gore. Da, ali ima partijsku knjižicu. Ima partijsku knjižicu. Ne može se partijski voditi poljoprivredu. Mora struka u svakoj grani. U kojoj grani struka nije na čelu, ta grana ne može opstati. Da li to bila industrija, da li to bila poljoprivreda, bilo koja. E, to je i kod nas poljoprivreda. Po jednu rečenicu, tvoja firma je propala, pa si sve sad, to je propalo, kako je propalo. Pa verovatno da se ovi naši političari stide seljaka, dok neće da priznaje da je ova Srbija seljačka zemlja i da je zemlja seljaka i da svi mi imamo korene iz seljačkih kuća. Znači, treba priznati da je to seljačka država i da krenemo u dobrom pravcu, da se pomogne seljak, da krene iz sa mrtve tačke. Dajte redom. Pa šta bi rekao za kraj? Pozdravio bi sve seljaka i pozvao je na sutrašnje blokade, a zamolio bi vlast da nas više ne dovodi u ovakvu poziciju. To smo imali lane, to uvek, nek se malo urazume, nek malo razmisle o nama, nismo ni mi baš do te mere dokuni da imamo vremena svake godine ići, blokirati, svađati se. Ali i svetlo je u toku. Ali svetlo je u toku i ko ima stoku, ta ima puno posla, bez obzira koje godine. Odmora nema. Ilija? Pa ja bih rekao da, ja bih hteo da vidim mlade i sposobne poljoprivrednike koji imaju 50 hektara. To mora država da napravi politiku, da nekome dodeli i da ovaj kupuje i da vrati. A ne ovako, imate haotično stanje u vlasništvu koje još, to imate na nivou katastra, imate katastrofu. Zato što tamo ima 10 vlasništa koje su nedefinisane. To je posebna priča koja će biti mi to... Daju im tvojim... Pozdravio bih sve moje stočare. Od ove priče prazne što pričaju, što se slikaju, to nema ništa. Jedino da vide i da jedare shvate da zemlja Srbija je nekad proizvodila, izvozila, a mi uvozimo meso koje nam stoji po 20-30 godina u drugim zemljama, u zamrzivačima i truju nam nasu, to su sve teme, to su sve teme koje otvaramo, koje su bolne za nas. Jeste, koje i za nas su bolne. I voju, koje guše i gde da živu i sve. Je li imate poruku za Koviljčane? Pa kako ne, neka ko nas gleda, neka bude pozdravljen. Pa je i studija, evo, i naš Pajo. Pa Milkica tu, jel si krenuo sa Milkicom? Nije, nema veze. Pozdravim moje unučad ako možda vide i ćerku. Da, dajte, Baća ovdje, Baća nije. Baća nije rekao. Čime se on bavi, Baća? Pa ja se bavim, ja sam i stočar i zemljoradnik i svaštari. Imam i povrće i lubenice i papriku i sve. I možda preživiš? Pa teško. Kad god, mi sad seljaci što god proizvedemo. Možemo da iznesemo na pijaci da vratimo nazad. Para nema. A mi nema šta ne možemo da proizvedemo. Ovi ljudi rade, vidiš. Da, zato kažem sad tu što ima. Znači, da. Jer sad nijedan još ministar, nijedan još nije spomenuo da se moraju zadruge vratiti u sela. Kooperacije, to nama treba. Da oni nama daju đubre, seme, to. A ne ovi mešetari što mi uzme 3 kile žita za kilu đubreta. Ono što se zaradi da ostane u autonomnoj pokrajini Vojvodini, je li tako? Za to, da to bude, da može da to bude. Hoće li biti bolje selu, Vojo? I kad? Pa, ja ne vidim. Ja za živo? Ja ne vidim budućnost. Pa moramo biti iskreni malo, pa valjda će jedna vlast otvoriti oči i videti i kazati da se okrene i država, ministarstvo poljoprivrede, selu,
Ja verujem da će jednom doći do takvih ljudi. Stevo, s tobom se počestom. Ne verujem. Ne verujem. Kako ste se osjećali ovdje u studiju? Lepo, vrlo lepo. Mi vam se zahvaljujemo. Prijatno. Bilo nam je prijatno. Hvala nam što ste nas pozvali. Na kraju bih htio da kažem u vezi ove emisije Agroparlament, da je to jedna od emisija, ja bih je nazvao Trenutak istine. Jer ovdje se iznosi prava istina od prve vaše emisije, pa vjerujem do kraja. I ja vam preporučujem, nastavite ovako, vas dvojica, da radite, da dovolite ljude, one koji će istinu govoriti. Ova emisija se bavi istinom, pravim stvarima, i ja vam želim da tako nastavite. I nikog se ne bojite istine. Istina je uvijek pobeđuje i vi ste pobediti, dovolite ljude koji će govoriti istinu. I ja vam želim da tako nastavite i još jednom, nikog se ne bojite. Bog na nebu, istina na zemlji. I tako je. Jel tako? Tako je. Joco, pošto je Živo ovako lepo rekao, ja bih te zamolio ipak za deda Živu onu paorsku ruku da izrecituješ za saj kraj. A poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz emisiju Agroparlament. Joca recituje paorsku ruku. Paorska ruka, izbrazdana, izborana, podigla nas iz kolevke onako masna i uprljana. Ko klinci njoj se radovali, njenoj snazi i toploti. Još pamtim tatin zamah vilama, masticu na turu, grču prstima. Pamtim ples ruke po žitnim poljima, neizbrisiv trag koji me je u osvit zore sa prvim petlovima milovao po kosi. Ne dam tu ruku koja me je mlekom dojila, ne dam tu ruku koja je ostarila, iznemogla. Dok stojim zagledan u te ruke, želim da ih ljubim, da ih stavim pod jastuk, da spavam na sedefu. Ta ruka život mi je dala, njoj se klanjam jer deo je mene, jer stoji planti ko svetionik vodilja mi. Ruka mojih najmilijih, nešto sveto, najlepše, ikona mesila kolačem, uzla krave, kopala njivu, denula kamaru, utovarala đubre i šta sve nije. Ruka mamina, ruka tatina. Steglo se u srcu zbog ruke koja se smanjila, izobličila, svenula, negde na njivi snagu prosula. Htjela bi još zbog mene, zbog moje dece. Izdrži ruko, hoću tebe, moram da ti vratim mladost. Budi kod mene u krilu i ne idi, draga ruko, hoću suzom da te natapam, neću dalje bez tebe, ruko mojih nadanja, ostvarenja, dečačkih snova. Ćutim i milujem te, zurim, ne trepćem suze, oči nakvasile, hoću da te upamtim, kroz život da te nosim, da te otrgnem vremenu, da te ne ukrade. Volem te, iznad duše tvoj miris, tvoje prste i šake mi ti vode, pio ruko, paorska lepoto naša. Negde kroz maglu nazirem te i čekam tata da me budiš. Čekam da me stisneš, da se dogodiš, ruko. Na časak ću te ostaviti, zamotati u srcu i nositi u duši. Hoću da budeš blizu mene, jer tebe dogledam. Gledam detinjstvo i život na dlanu. Hvala ti za istinsku ljubav koju ti teško mogu zvratiti. Jedino znam ću, dok živim, podizati Oliveru i Katarinu. Kako si ti mene dizala, ruko paorska, lepoto naša. Vratit ću ti se uvek i svagda. Hvala lepo. Bravo, Joco. Molim vas, Jovane, ja ovu tvoju pesmu imam kući, ti da se mi dao. Da. Još je pročito, nisam. Susi mi teku kad počete. Hvala ti puno. Ne mogu da čitam. Hvala puno.